Marićeva 3-4 druga i jedan od njih je moj bivši mogu s kojim sam se tada... I moj bivši mogu. Da nije isti. Koji? Ne znam kažem. Š. Ne, ne. A što misliš na prezivu nima? Na prezivu. A, evo, s njima se družimo i haj. S obojicom. Ovo mi je drugi jako dobar. Njih ne znam. Cijelu ekipu mu znam se, cijelu njegovu... A veruj mi, njih ovdje nije iskren 15%. A ja sam tog Suki upoznala preko Stefanovog druga. Kako ja ne znam nikakve... Pa Suki je najbolji drug se... Ja cijel život nađem te odvijek sa latere, ovo što igre... Slušaj, Suki je... A zato što se krećeš, brate, mili po govnovodu. Slušaj, Suki je... Kreni malo po hotelima, kreni malo po ekskluzivnim mestima. Šalim se, bre. Suki je najbolji drug. Karlo je bio sa mnom Korać. I Karlo i Suki su bleli kod tog mu bivšeg Gajbi, jer su svi bleli tamo sa mnom. A otko ti drugarica sa mnom Korać? Anu sam upoznala preko, isto preko Stefanova društva. Bleva tamo pila pivo kod njega, kod mog druga kući i Ana došla tu sa još jednom drugaricom. I ta pre silikona pred svega, znači baš je samo davno. Je bila isto leta? Mhm. Nije neko rekao da ona bila jako debela. Nije bila krupna devojka. Ko je? Ne. Ne, kak i tada.